Zdravo ljudi! Danas ćemo da uradimo recenziju jednog seta za polimerizaciju farova. Nisam iskreno nameravao ovo uopšte da snimam, nije mi bila ideja. Kupio sam ovaj set na kupujem, prodajem za 4.500 dinara. Ovo je neki veći set, malo kao ozbiljniji, jel? Da uradim farove na ženinom i na mom autu. Pa rekao, ajde uradit ću to sam, nema potrebe da teram nekom da mi radi. Međutim, hteo sam sa vama da podelim iskustva kako ova stvar uopšte funkcioniše, kako radi i da li to, ajde da kažemo, valja. Ja sam se na ženinim kolima uverio da stvar radi, da valja. Uradit ćemo farove isto i na mom autu, pa ćete vidjeti i vi kako to zaista izgleda. Ovaj koferčić simpatično onako izgleda, nije to neki kvalitet da se razumemo, ali ok, drži sve to spakovano na mestu. Evo šta se dobija u ovom setu ovde. Znači, dolazi nam uputstvo za upotrebu. Tu ima nešto objašnjeno kako se i šta se radi. U principu nije uputstvo na srpskom, imate na engleskom, ne znam, i ruskom jeziku. Ne znam da li ima još neki. Ima španski. Ko voli, ko prati španske serije, možda mu je to i dobro. Ono što vam dolazi u ovom setu ovde, to je ovo, ja ga zovem kuvalo, ne znam kako bi ga drugačije zvao. Faktički kao kuvalo ono za kafu, samo evo, kao što vidite, celo je od inoksa i ovde pozadi ima utičnica za adapter. Dolazi jedan levak mali, to da možete da vratite ovu tečnost koju ćemo koristiti nazad u bocu. Dolazi nam ova lula, dolazi nam ovaj jedan poklopac koji na sebi ima izbočinu gde se montira crevo, to je za teže pristupačna mesta. Ovu dihtung gumicu ja nisam namontirao, ona se montira znači na obod, namontirao sam na ovu krivu koju sam koristio, međutim ovde nisam stavio, kad bude bilo potrebno stavit ću je ili ću zameniti ovamo ako se pohaba. Dobija se ovde, ovo je zapravo pena, jedna strana je mekša, druga strana je tvrđa, ima ulogu da vam glumi zapravo ručnu šlajfericu, je li tako? Ima neko malo parčence krep trake. Ja sam koristio neku drugu krep traku širu malo, ova mi je onako prilično uska bila. E sad, uz ovaj model se dobija adapter koji je na struju, na 230 volti. Imate setove koji su manji i koji su jeftiniji, ali uz njih dolazi samo adapter koji ide na utičnicu od upaljača. Ovde dolazi i taj kabl. Međutim, čuo sam negde da hoće da se zapale, da izgore ovi koji idu na adapter. Tako da pre sam nekako za korišćenje ovog adaptera na 230 volti ukoliko je to ikako moguće. Evo i ovog crevca o kom sam pričao, znači ono se montira na ovaj ovde poklopac, pa ako imate neka teško pristupačna mesta, možete sa njim znači onda odraditi, jer ne možete u nedogled ovu posudu naginjati, zato što će krenuti da curi tečnost, a to nije ideja, jer se polimerizacija radi zapravo upotrebom te pare tog rastvora koji je agresivan i koji je rastvarač koji će nagristi, jel tako, tu plastiku fara. I glavna stvar koja nam dolazi ovde, to je ova boca. Unutra se nalazi zapravo rastvarač koji kažu neki da je na bazi acetona. Sad, koji je tačno hemijski sastav, to nemam pojma. Ovde piše da je smola, polisiloksan i tako dalje. E sad, to i tako dalje, to nemamo pojma šta je. Ovo je boca od 800 grama. Znači, ovde ima za polimerizaciju jedno 40-ak sigurno farova da može da se odradi sa ovim i dolazi u ovoj aluminijumskoj boci koja je dobro zatvorena. Unutra tečnost koja se nalazi je plave boje. Zbog čega je plave boje? Zbog toga što je ideja da zapravo apsolutno neutrališe žutinu samog fara. Ali svakako pre toga mora far da se pripremi pre nego što se pristupi polimerizaciji. Uz sve to nam dolazi i nekoliko listova vodene šmirgle. Znači, one su u granulaciji od 180 pa do 1200, opet u zavisnosti od toga sve šta se radi. Ja nisam išao na 180, išao sam, znači, pošto su bili žešće malo žuti farovi, ja sam išao od granulacije recimo 300, pa sam išao 600, pa 1500, 2000 na kraju i nakon toga sam radio polimerizaciju. Uostalom, u drugom delu videa ćete vidjeti kako sam to radio.
Pre nego što nastavimo dalje, upozorenje što se tiče zdravlja. Generalno nije dobro uopšte udisati ta isparenja. Prvo što ne znamo apsolutno tačno šta je, a drugo, s obzirom da toliko brzo isparava i da je toliko agresivno, sigurno da nije dobro za udisanje. Znači mora se radi u dobro provetrenim prostorijama ili na polju, kako biste bili bezbedni. Nije problem za 1-2 fara ili 2 auta, 3 auta, nije problem. Ako planirate nešto malo duže, a radite od toga, onda je problem. Bilo bi dobro da imate hemijsku masku zapravo koja će sprečiti da udišete to. Kad smo već kod toga i rada na polju, vodite računa, ne bi trebalo da duva vetar i ne bi trebalo da bude prašnjavo, jel tako, oko vas, jer prilikom same polimerizacije može doći do lepljenja tih sitnih čestica prašine, pa vam onda far bude onako lepo sija, ali bude malo zalepljeno po njemu rapavo. Ako hoćete, a to bude kako treba, valjalo bi da se odradi u nekim uslovima gde prašine zapravo nema, a da je ventilacija dobra. Dobar dan, majstori. Ja sam Gagijeva žena, a ovo je Gagi. Ćao. Kad nisi dobar, onda šlajfuješ farove. Kupili smo set za polimerizaciju farova, pa sad isprobavamo. Evo, došao sam do šmirgle 1500, teramo do 2000, da lepo ženi ispoliramo farove. Pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Nakon šmirglanja žena da opere lepo to opet, da sve odmasti. I kako lepo ide. Jaoj, sad će to ispere, pa se vraćamo opet posle. Ovo nije gazirana voda, obična je voda, samo je flaša od Miloša Knjaza. Nežnim ženskim rukicama, tako. Posle ovoga treba samo posušiti ovu celu površinu, evo ga, prilično ravnomerno matiran par, trebalo bi da je dobro. Evo, prva i osnovna stvar, možete ovdje vidjeti kakva su oštećenja na ovom faru. Znači, zreo je za poliranje, moj auto, tako da davno sam ovo radio sa ovim Parkside setom za poliranje. To je potrajalo neko vreme, posle toga je krenulo da degradira i jednostavno vreme je sada se odradi. Osnovno je da sa strane ovo sve lepo zaštitite kako ne biste ošmirglali i farbu sa kola. Treba vam voda, da li ćete koristiti prskalicu, crevo, šta god. I trebaju vam različite granulacije šmirgli. Ja ću krenuti ovdje sa 360, pa idem sa 600, 1000, 1500 i 2000 na kraju. Prvu ruku, znači, idem ovako sa prvom šmirglom, sljedeća granulacija šmirgle ide ovako, nakon toga opet horizontala, pa opet vertikala i tako sve u krug dok ne završimo. Kad budemo pripremili sve i došli do šmirgle 2000, završimo sa njom, nakon toga idemo polimerizaciju. Što bi rekli, uživajte dok ja šmirglam.
Evo ovdje na ovom faru možete vidjeti ovdje, ovo su mi izgleda ostaci laka. Namjerno nisam htio sada da šmirglam to više, da bismo vidjeli da li hoće i to da rastopi ili ne. U krajnjem slučaju ponovo ću ovo prešmirglati pa ćemo to doraditi. Hajde da vidimo, zagrejalo se kuvalo. Evo vidite, ovako, ovi delovi koji nisu dobro ošmirglani, gdje je ostao lak, možete ih pređete koliko god hoćete puta, ali tu nećete uspjeti da odradite tu priču kako treba. Ovdje se tačno lepo vidi koliko puta ga prelazim i neće, a ovdje gdje je lepo skinuto, tu hoće. Tako da morat će radi šmirgla opet.